I dobro večer, dragi gledaci, dragi slušalci i svi koji nas pratite na YouTube kanalu. Eto, pre neki dan sam objavio da ću reći šta nam se desilo, porodice Karić, kakve se slučajnosti dešavaju, šta nam se desilo i kako smo proveli novu godinu. Neki su od vas slavili, evo i ovim putem da vam svima čestitam novu godinu, puno sreće, veselja, radosti, da ste živi i zdravi. Ali eto, došli smo do te teme. Da, eto, kažemo sve što nam se izdešavalo. Neki će likovati, neki će biti tužni, neki će nažaliti. Nemojte da nažalite, mi jednostavno desilo se to i ne predstavljamo sebe u najboljem svetlu kad nekad doživimo tako neki peh i ne nešto da kažem što se jednostavno dešava u životu. Zato ja kažem, u životu se dešavaju usponi padovi. Navikli smo na to, na ovom se nismo nadali, ali eto, preživjeli smo i to, tako da, šta da vam kažem, ljudi, slušajte, gledajte, sa nama je naša gošća Kristina Karić, moja žena, ona će vam možda bolje objasniti šta se ta 3-4 dana dešavalo u porodici Karić. Dobro večer, želimo vam sreću, novu godinu, puno zdravlja i da provedete sa svojom porodicom na najbolji mogući način. Ovaj kanal smo inače napravili, na njegu bacujemo emisije koje Osman i Juli vode na TikToku i sem toga plan je bio da ubacujemo naše detalje i događaje iz privatnog života. Inače ovaj klip je trebao da se zove Kako smo proveli novu godinu. U suštini. Pa dobro, i zove se tako. U suštini se i zove tako kako smo proveli novu godinu, samo što ovaj klip trebao da izgleda potpuno drugačije, ne da sedimo ovako sad i da pričamo s vama, već da mi snimamo naše dešavanje za novu godinu, planirali smo da budemo kući, da nam dođu neki prijatelji, da mi odemo malo do prijatelja posle 12, jedna skroz onako porodična atmosfera, a ja sam se iskreno, ne znam da li sam se nekoj novoj godini radovala, ja inače sam osoba koja se raduje i malim stvarima, i s praznicima, i svemu, ali ne znam da li sam se nekoj nove godine radovala kao ovoj. Misliš dolasku? Dolasku, da. Dočeku nove godine i dolasku. Inače, sama ova godina 2023. je bila onako teška za nas porodično. Znači, eto, isto bio praznik 1. maj, sve ono što se desilo sa Stefanom. Onda takođe u maju mesecu, malo nakon toga što se to desilo sa Stefanom, saznajem da mi majka ima rak, tako da sam faktički celu godinu provela na onkologiji sa njom. Ona je u oktobru operisana uspešno, ali i dalje idemo tamo dva puta nedeljno jer je čistiti tu ranu i tako, ali mislim onako jedna teška godina i nekako sam se prosto radovala to je nekoj kućnoj atmosferi, jelki i kao samo da prođe ova godina i da idemo u novu. I baš sam onako sve imala plan po danima, kao danas ćemo da kupujemo za hranu, pa ćemo sutra ću da idem kod frizera, pa ćemo, ja sam inače takva osoba, ali eto, znači ja sve je trebalo da izgleda drugačije od toga kako će ovaj klip izgledati. I da kažem da ovo što se nama desilo, to može svakom da se desi, tako da eto možete i da naučite da vidite na našem primjeru kako smo prošli, tako da obratite pažnju na sve što ćete gledati u emisiji i vidjeti zbog čega se sve izdešavalo, tako da ljudi pamet u glavu i razmišljajte o svojim nekim postupcima, nekim dugovima, nekim šta ti ja znam, eto, dovoljno sam vam rekao za ovaj uvod emisije, tako da još kažem Tina, mi smo ispratili tu novu godinu zato što nismo ušli u nju kada se sve to izdešavalo, tako da se nadam da će to ostati u onoj prošloj godini iza nas, a u ovu novu godinu nadam se da ćemo ući nekako pametniji, srećniji i eto, Bog će nam valjda, Bog će nas pogledati što se kaže, eto i to bi bio neki eto uvod u ovu emisiju, a nastavljamo se posle najnovijih vesti. Evo, vratili smo se u emisiju, da opet podelimo sada malo to neko vreme, da eto, nastavimo detalje naših događaja. Pa, Kristina, šta možda nam kažeš, bio je to petak,
Tako? 29. Petak. Decembar. Ustala si ujutru, kakav je dan bio, kako je protekao je uopšte tvoj dan? Naglasit ću, što jako mi je bitno za dalje tok ovog snimka, da sam tog petka ustala rano u 7 ujutru. Znači, ja tako obično kad ustanem rano, obično spavam popodne. Ustala sam rano, vodila sam mamu kod lekara, imala sam sto još nekih obaveza, ali popodne nam je bio taki, tako da uopšte nisam spavala popodne. Da naglasimo, Taki Marinković. Da. Legenda grada Beograda. I poslije toga čovjek je otišao, nama su se krčkale sarme na šporetu, dolivali smo vodu, ono, znate kako ide. I tako je proteklo veče, bez da sam ja oka sklopila, znači od 7 ujutro do petka do uveče. I onda Osman je zaspao pre mene. Dobar dan. Ljudi, evo, došli smo malo u kupovinu. Osman mora da je našao neke... Evo, kad je Bora Santana kupio milice, da kupim ja tebi. Jao, abu! Bu, abu! Viš te sladak, duša. Kupujem ti za pop. Wow! Ali živjet ćemo ga nekako. Sada ćemo bateri. Laki će se obradovati. Ajmo ti na požuri. Idemo. Nećeš sad, da? Ne. Ajmo tamo, Majki. Gdje sam i krenuo s tobom uopšte? Zato, baš nam je lepo. Kako ni? Dobro. Ajmo tamo na pivo, Tina. Ajde. Doći će nam gosti, moramo da imamo pivce za živci. Tražimo. Hajnić. Tako je. I mi inače ne pijemo, ali ako dođu gosti, doći će sigurno. Mi smo anti-alkoholičari. Pet metra. Dobro, idemo dalje, nego samo... Čovjek je zaboravio telefon. I evo, tim. Ju, na šta ličim. Što ti fali, Tina? Mora sam naočare muši. Ček. Tim ruska salata. Hajde. Ruska salata u toku, to će biti Tina kad napravi to, to će biti od ruske pravi francusku i švedsku. Sto jezika ima da govori. I onda čapri bajo, pa ga bufa u ce i... I žetem. Nema u majonezu, a nas nećemo sada kupujemo. Ajmo. Smo da tražimo krastavtiće kisele za rusku salatu. Evo i. Si našla? Da. Ali hoću neke dobre, nema li mi uzimaš neke... Ovo su najbolji. Prosto proširene. Baš najbolji. Naravno, zato što su najbolji, zato što je najskuplji, ali to se isplati. Jer... Dobro, ne ide nam baš najskuplji, Tina. Nismo bili lovi. Čekaj, rekao si, hoću najskuplji. Pa ne, hoću najbolji. Uzmi, kao što umeš, promeni cenu. Uzmi... Daj, Tina, pa nije ti prvi put, je. Nekad kad sam bila mladu. Ovo. I stalno kupujem u metrovu svaki godin. Aha, a grašak? A grašak sad ću vam pokazati. U konzervi. Kakav je on? Ajmo, ženo, više. Evo, sad ćemo da vam se... Evo, snimimo otprilike, evo. Evo život fizikalac, majko. Koji fizikalac si šef, jebote? Ajde. Evo, idemo ka kasi. To je kase? Samo pačane, majko. Da se dvijaš tamo s ove strane, još s ove. Da vidim. Šta to tebe remeći? Šut, Tina, pusti sada da vidimo sa lovom. Sad se morate s lovom. Ej. Da se zajedite. Zaboravila sam metro karticu. Šut. Majke. To je. Si platio? Još jednu. Ne, jedna mi dođe. Sad ti je 10 dana.
Nije dobro raz... Ne, znate šta se sad desilo? Platio je sad račun i evo malo mu je... Evo, to. Idemo ti na tarapatira. Sad nailazimo na probleme. Koje probleme ti? Ceo život fizikalija, brati. Ovaj život nije lak. Istina, ali imam nešto, ove gospodske ruke, nije to za... Da vidim, pokaži. Za kabanje, brate. Pokaži. Sve je to, brate, vidiš, klavirske, ono, tap, milinica. A ne ovo, bajo, ceo život. Vidite kako je on vredo. Pogledajte, sad ću da vam pokažem šta je on se pronao. Čekaj, Bjatina. Tamo sam te pohvalila, ono ti ispalo je. Jeba ćeš mi auto imati. Nemoj da zaboravimo nešto. Zaboravit ćemo glave. Vidiš, ovo je lagano za mene, laganica. Aj ti sad ovoj harikir, ti si malo jača ubacila. Sad si svinju u tor. To si kupio laki u WC papir. A? Laki u WC papir. Kupio sam za tebe i za goću. Šta radiš sada? Kad hoću da vratim, ne mogu. Evo, to je jedan kulturan čovek koji hoće da vrati kulica, samo je promašio smer. Trebao je ovdje da vrati, ali dobro. Odi, ajde, idemo. Koliko je to sati bilo? To je već noć bilo. Već je bilo noć, znači Osman je zaspao negdje oko pola tri. Znači gledali smo Elitu. Da, gledali smo Elitu. Ja sam bio nešto umoran i ranije sam zaspao. Osman je zaspao oko pola tri, ja sam ostala dole da pobacim sudovu mašinu, da završim još šta imam i taman, znači ono, sarme se isključe, ne čekaju sutra da se krčke još malo i onako sam taman legla u krevet, Laki naravno tu bio pored mene i Osmana i gledala sam onako, vrtala sam programe da bilo je negdje oko tri, znam tačno da je bilo možda tri, pet. Dobro, ne moramo da detaljišemo sad vreme, ali... Pa, bilo je noć. Okej. Bilo je noć. I baš sam onako vrtala šta ću da gledam, da bude smanjen TV, da ne probudim Osmana, da onako, da ne bude baš pojačan. I začulo se, učinilo mi se u stvari, kao da čujem zvono na vratima interfona našeg. Malo sam ja rekla, ma to je nešto na TV-u, nije to zvono. Neki treba ni budala. Da, jer tu u toj sobi gdje mi spavamo, znači naša soba ne gleda na ulicu, nego smo skroz iza. I ništa vidim i Laki, ništa ono ne reaguje. Ma rekao, a ja imam tako neke, malo sam plašljiva onako. Mislim da mi se dešavalo da te probudim kao, ej, nešto se čuje i tako. Koliko put? Da, i onda rekao, ma ne, nije to zvono, tamo, kakvo zvono. I onda ja opet čujem zvono. Ja opet gledam ništa Laki, ništa Osman. Treći put ja čujem zvono. Četvrti put. Znači tu Laki već onako skače. Ja onako budim Osmana, ja kažem, ej, neko nas zvoni, ali dok ja njega budim, zvono sada zvoni neprestalno, znači to je, pa ne znam, sigurno 30-40 puta, jednostavno zvoni zvono, kao da je, ne znam. Okej, pređi se zvona na... Da, i ja kažem, Osmana, neko nas zvoni na vrata, Osmana, neko nam zvoni na vrata. I on onako pogubljen sav ustaje, misli naravno da ja nešto tripam, ali čuje i on zvono, to zvoni cijela kuća. Otvaramo vrata od sobe, Laki istrčava napolje. Imamo vratance za njega, on može sam da izađe, da ne mislite da sam luda da je Laki istrčao kroz zid. I Osman ide ka Stefanovoj sobi, jer Stefanova soba ide na ulicu i gleda kroz prozor da vidi ko je i kažemo neki ludak. Neki degenerik. Ja, ali on i dalje zvoni. Znači, to ne prestaje. Ja kažem, kakav ludak. On kaže, ma, 100% neki, ono... Ne, ma, dečko, kao je skoro firmova. Čelav, sav, izgreban, pocepan, majca,
ovako isepana, nema rukava ovde i nešto vidim da drži u rukama, ali ne znam šta. Da, ali on meni govori baš tako kao neki luda koji iz horror filmova, ali sad on je osmanjen na prozoru, na terasi kod Stefana, gleda, a ja sam iza, mnogo iza, iza njega. I te Osman sad njega kroz prozor pita, ej, šta ti treba, šta zvoniš? I on kao, Bogoljube, pusti me u kuću. Bogoljube, zaverio me sa Karićem. Ali ja njega ne vidim, shvatate, znači meni samo Osman govori da je pocepan, da je izgreban, da koliko on može da vidi kroz prozor, ali to je tri noću, on i dalje zvoni. Ja njega čujem kako on govori, pusti me u kuću i kažem, ja sam po prirodi plašljiva osoba, znači Laki je već sišao dole, Laki gura glavu kroz kapiju stalno, mislim to svako zna ko prolazi pored naše kuće, bukvalno možda vidi psa kome viri glava kroz kapiju. Ja sam već u strahu da taj čovjek nešto ne uradi Laki u tom i Osman silazi dole, znači ja ostajem gore prestravljena. Ja vrištim i vičem, Osmane uvedi Laki unutra, Osmane uvedi Laki unutra. I Osman kao smiri se ti na polako. I sad ja čujem da Osman dole, njemu govori idi, on govori Bogoljube, pusti me u kuću, on mu govori ja nisam Bogoljub. Ma jednostavno čovjek je izgubljen kao da je gleda kroz tebe, kao da je bolaj popio onaj Muditen Depo, totalno robot čovjek, mislim ono da ga vidiš, to ono je kao iz horror filmova. Ja. Međutim, ja mu kažem, idi dečko, nemoj, u stvari, pre toga ja silazim iz stepenice dvorišta i čujem bebu koja plače. I vidim u njegovom naručaju golo dete kako drži u rukama i pusti, kaže, pusti me, molim te da uđem, spasi me, kao naš, uzeo sam ženi dete, vara me žena, ne znam šta ispiče, krem, brate, sad ne mogu da, nije mi nije mi realno da ga puštam, da ima nešto kod sebe, da ipak razmišljam o nekoj situaciji kako da ga smantam, da nešto uradim, da onako prolazi mi kroz glavu u tim sekundama. Ja mu kažem, idi brate, molim te, nemoj da mi zvoniš ovde, komšija će da budeš i sve ostalo. Sad mi žao onog deteta što drži golo u ruci, rekao, šta da radim, ono, u sebi razmišljam. I onda Tina tu vrišti. Ne, ja Osman sad ne zna, tri dana prije toga. Gledali seriju na Netflixu koja ima 10 epizoda, stvarno ne znam kako se zove, ali sad je novija serija, ubačena je možda pre 5 dana, gde dvoje plaćenih ubica, serija je top, ali onako malo jeziva. I neki momak i devojka, oni su ubice i treba da uđu kod neke žene u kuću da ubiju, gde oni otmu dete iz tržnog centra, bebu. I žena ih na tu foru prima u kuću, ona ih ne bi primila u kuću, ali dete on drži onako onom kao kenguru i oni uđu u kuću, oni su ženu tu iskasapili i ostavili dete u toj kući. Znači, i ti si mislila da je serija došla kod nas? Ma ja ne znam šta sam mislila. Znači, ja sad kad vratim film... Sve, nije sve jedno, znaš, ono, ne znaš... Uglavnom, Osman ne zna da sam ja, znači, pošto sam ja unutra, on je napolju, ja sam prestravljena. Ja pozivam policiju. I kažem, dobro reče, molim vas, neki ludak nam zvoni na kapiju, da li možete da dođete da vidite šta je s njim? Oni kažu, evo, odmah ćemo doći. Gde je Osmanu, vičem kroz prozor, pozvala sam policiju. Gde je Osman kao, kaže, jo, i sad se obraća njemu i kaže, viš da vam moja luda žena pozvala policiju. Osman to sigurno ne bi uradio, ali ja od te panike, od tog straha, od tog, da je to bilo preko dana, možda sve to tako se ne bi desilo. Kaže, molim te, idi. Znači, molim te, idi. Ja mu kažem, idi, nemoj, sad će policija dođi, molim te, nemojte hapsiti tu predavnom. Reku, ja nisam i... Jednostavno, nekako sam živao taj život gde jednostavno s policajcima ne sarađujem mnogo, tako da sam teo, eto... Ja mu kažem, idi, ali opet gledam dete, gde će da ode s tim detetom. Ni da ga pustim unutra, ni da mu uzem to dete. Izgubljena situacija na polju u 3 sata, jako hladno, ja u gaćama stojim u majici. Mislim, totalno jedna situacija... Vrišti dete, vrišti Laki. Ne, ne, Bože, nikom, jednostavno. A ja u tom trenutku znam kakav je Osman i znam onako kakav je on čovek. I samo razmišljam da će ga on sad pustiti, da će taj čovjek izvaditi nož i ono, ne znam, ne možda verujete koji strah je u meni. Znači, i ništa, on kao okreće se i on kao dobro, Bogoljube, i odlazim onako niz ulicu i tu je blizu nas, stvarno policijska stanica, mislim, nema, pa nema 5 minuta, koli. I dolazi policija, ja gledam onako s terase, one, kako se to kaže, svetlo, ono, i oni valjda pričaju s njim i ja kažem, o Bože, hvala ti. I sad mi seli, ja kažem, možda će
Otko znam, rekao, gdje je žena tom čoveku, da li te ne, čovjek je nešto... Ne, oni su ga uhapsili, stavili su ga u kola i... Došli su kod nas. I posle toga, naravno, došli su da uzmu neki izveštaj od nas ili izjavu da vide, pitali su nas jednostavno da nas je napao, da li... Nismo rekli nije, sukom, nismo. Da li je bio agresivan, ja sam rekao, nije bio agresivan, bio normalan, samo je potraživao da ga, eto, pustimo unutra i da ga na neki način kao zbrinemo. Da, gdje je onda... Oni su njega odveli, ja sam pitala, čekajte, li ste vi nje uzeli, jeste vi vidjeli gdje je njemu žena, da li mu je žena dobro? Kaže, i žena je prijavila kao ovaj, da ona je bila dete. U stanici tada. Da, ona je već bila u stanici. Ovaj, i kao sad oni vode njega u stanicu, tamo mu je žena, pa će to sve da se razreši. Oni odlaze, mi smo naravno, to je već nekih ne znam koliko sati, mi sedimo, ja se udaram po glavi, ja kažem, joj Osmane, kud sam prijavila, možda čovjeku trebala pomoć, eto vi žena mu u stanici, možda je čovjek, mislim čovjek jeste neki ludak, možda će sutra se vrati da nas pobije, da Osman kao Tina šta lupaš, smiri se. I sad Osman meni kaže, ne brini ništa, ići ćemo mi ujutro u stanicu da se raspitamo šta je bilo s tim čovjekom. Meni je žao, znači ne mogu da vam objasnim kakav. I prolazi nekih možda 15 minuta, neko zvoni. Ja kroz prozor pogledam, sad dva policajca, ja kažem, joj Osmane, super, evo ljudi su se vratili da nam kažu šta je bilo s tim čovekom. Ja otvaram vrata, trčim ka kapi, otvaram dobroveče, reko šta je bilo, pa ništa, kaže, žena mu je ovaj, u stanici uzela dete. I tu počinje početak pakla. Tu počinje pakla. Šta se dalje dešava ti na tada? Kad i oni meni kažu, ali mi nismo došli zbog toga. Jer oni kad su uzeli ko je prijavio, ja sam dala moju ličnu kartu. Ja sam prijavila ja. I oni meni tu na kapi kažu, ali mi nismo došli zbog toga, mi smo došli zbog vas. Ja kažem, vas, mene, jeste mene. Kažu da vas, ja kažem, što zbog mene? Pa kaže, vi imate neku potragu i morate da krenete s nama u stanicu. Kakvu potragu ja imam? Pa kaže, mi to ne znamo, samo smo dobili nalog, mi smo kucali u kompjuter da ste vi prijavili, nama izašlo da vi imate potragu i vi sad morate da krenete s nama u stanicu. A ja sam sve vreme tog dešavanja, znači spavačici, samo sam obukla donji deo trenerke. Ja kažem, ništa, ajde uđite da se obučem, dobro, ona čak sam pomišljala u tim trenucima da krenem i tako u spavačici samo da nabučem prsluk, šta imam donji deo trenerke, da obučem patike i to je to. Ne znam ni šta me nagnalo, možda sam razmišljala, ajde mi ne bude hladno, pa sam obukla majicu i duks. Ja kao, on kažu, vi mora da pođete s našim kolima, Osman kreće svojim. Ja se tu oblačim, koliko sam se pogubila, ne mogu da nađem ličnu kartu koju sam im 15 minuta pre toga davala. U tom trenutku moja keva, koja je žena sveto prespavala, izlazi gore iz sobe, kaže, šta se to desilo? Ja onako, ja kažem, mama, ništa se nije desilo, neki ludak nam zvonio na vrata, reko, sad nešto mene traže, reko, i ti lezi, spavaj, aj čao. Znači, bukvalno, nisam se ni pozdravila s njom, nisam čak ni pogledala gore ka stepenicama, ka njoj, nego onako sam samo izašla, ništa nisam ponela, ni novčanik, ništa. I krenula. I sela u ta kola, razmišljam, rekao, verovatno to neka, nešto, ne znam, neka kadra. Greška. Febiraš po glavi, ne znaš, ali ti je sve to onako kao, ok, idem ja sad to da vidim šta je, pa ću se ja vratiti kući, jer mi se već i spava, već sam onako, ono dobro, ništa, mi dolazim u stanicu. Šta stavimo dešavatina? I ja kažem, šta je ovo, kaže, vi morate ovdje da budete do ujutro i ujutro ćete biti sprovedeni u zatvoru Požarevac. Ja kažem, zašto? Ja se to mislim kao da je neka, ne mogu da vam opišem to. Kao da sanjaš. Kao da sanjam. Ja, oni kažu, pa mi ne vidimo zašto, vidimo samo ovdje koji je broj te presude po kom članu, ali ne vidimo zašto. Sad smo, kaže, zvali, ali ne možemo ništa saznamo, jer je noć, ja to potpisujem, ja sad tu sedim, čekam kako vreme više prolazi, mene se više hvata panika, jer oni čekaju kao, to je, na primjer, 4 nešto ujutro, da kao, ja pitan kada ćete dođu ti po mene za taj zatvor, kažu, ne znam, 9 valjda, kad prođe ta smena.
Ja sve mislim da će se to razrešiti, to je neka greška. Ja uporno pitam, dajte da vidimo šta je, dajte da, da, ali što vreme više protiče, ništa se ne razrešava. Ništa, znači ja sam uhapšena i taj koji nam je zvonio na vrata, ja sam u jednoj prostoriji i on je u drugoj. Znači mi smo sada isto. Egal. Znači on kako vreme protiče, sad je to već 5-6, sam se malo rasvestio. On se meni izvinjava. Ma ja ne, ja sam šokirana, znači. Ali sve mislim... Desit će se neko čudo. I jednostavno, eto, kad su oni došli po tebe, ja sam sedeo tamo jedno vreme dok je ta smena bila prva, posle se menjala smena, rekao si mi da moram da... Da, da u jednom trenutku Osman se meni obraća i on mi kaže, Tina, reci mi šta si uradila, jel nešto kriješ od mene? Ja kažem... Da, ne, meni nije bilo jasno. Ja, jel nikom nije jasno? Imao neko suđenje na koje mi nije rekla, ne znam šta se dešavalo. Ni, njima nije jasno, jel to da je, kad su to, da je neka kazna, tako sam ja mislila i oni, oni bi mogli da vide... Ja sam se nadao da je neka prekršena kazna, da je razumeti. Da, čak je Osman kucao, pošto ja nisam smela da imam telefon kod sebe, sam uhapšena, ali Osman kucao ono registar neplaćenih kazni. Ja sam mu izdiktirala moj matični broj, on kuca, nemam kazne. Znam da sam imala neku kaznu za pojas. Znam da... I on meni kaže, Tina, reci mi sad, molim te, šta si uradila? Ja kažem, nisam ništa, pa i da sam nešto uradila, a sad bi ti valjda rekla da sam nešto krila od tebe. Ali nisam. Setite se od kad ste se rodili pa na vamo, bukvalno kad ste van pešačkog prelaza preše ulicu. Ja i dalje mislim da neću naravno otići u taj zatvor, da je to nemoguće da se meni desi. Jednostavno čovjeku se desi šok da ona ide kao u zatvor, mislim, nikad mrava nije zgazila kao zatvor, ja kažem u sebi, čekaj bre, možda nešto uradila, nije ti rekla, možda nešto trebala da prikrije, pa se ne zna ni ko je, koliko ostaje, ajde što ide, nego ne znam ni koliko bi ostalo tamo. Da, kažem, recite, na, zašto? To je paka u glavi, to je jednostavno, ne daj Bože, nikom da se desi. Pritom, u našoj porodici je Osman taj koji je onako skoro ispravan, koji ne pravi nikakve prekršaje u saobraćaju, koji ako da, napravi... Da, ti napravio sam ih ja dosta, više sam guglao na njih, ali jednostavno pričam za ranije, za sad, da izbjegavam znači, te... I koji mene uvek savjetuje, znači, eto, ta kazna za pojas, on je meni 1000 puta rekao, ti naplati kaznu. Ja sve kao da, važi, platit ću, a sve mi nešto preče, tako, prosto sam takva, a Osman ne, Osman ako nešto i ne znam, on i nema kazne, ali ako nešto ima, ne znam, on to odmah sve reguliše, on je, možda vam tako ne izgleda, ali zaista je čovjek savesniji od mene. Što sam na teži način naučila da čovjek mora da bude savestan. Dobro, da skratimo priču, da ne pričamo sad nešto sa Tina, svaki detalj. Ja sam otišao kući, naravno, lud, ne znam za sve. On zove sve žive, kumove, prijatelje, Stefana, uzeli advokata. Pošto on trenutno živi, mislim, ne trenutno živi na drugoj lokaciji, stigo je odmah dečko, oboje smo u čudu, okrenuli smo Beograd i zemlju i nebo da nađemo neku vezu. I naravno, dolazili smo do ozbiljnih ljudi, gde jednostavno završava se priča kad treba nam sudija, da dođemo nekako do sudije, da bi, eto, ali eto, to je jutro, ne možeš ni dođi do sudije, ne zna se ništa, dolazi tih 9 sati. Oni, mi sad umeđu vremenu znamo da je to u pitanju privredni sud, znači da je to nešto vezano za neku firmu, preduzeće ili tako da, nešto. Da, ti si imala firmu. Da. Gde sam ja imala, ta firma nije ni radila, kako se zove, znači dana nije radila, ja sad znam, ja prebiram po glavi, ja znam da sam imala neku kaznu, zato što firma i kad vam ne radi, vi ste dužni da predate završni račun, iako vam je poslovanje nula, znači niste imali radnike, niste imali ništa, nula, ali ste dužni da predate završni račun, ali ja ga nisam predala, pozvali su me na sud, odredili mi kaznu, koja je, koliko se ja sećam, bila nešto, ne znam, možda 10.000. I ja onda razmišljam da je možda verovatno to, ako je privredni sud. Ali to da je bio prekršajni sud, da za taj sud postoji dežurni sudija, a za ovaj nema. Znači, to je subota, nema sudije. On vrti sve žive, tu se priča završava, čak smo uzeli advokata, sve, ali ništa, dolazi 9 sati.
ljudi dolaze po mene, ja više kontakta nemam s Osmanom, nemam telefon. Samo reći da su ti ljudi svi u policiji i inače zaista bi bili korektni prema tebi. Bili maksimalno korektni prema meni, kako prema meni, tako i prema tom. Su ljudi izvršavali svoj deo zadatka i... Maksimalno profesionalno, inače za našu policiju nemam jednu lošu reč da kažem, čak imam da kažem stvarno sve pohvale. Ljudi rade svoj posao, mislim, oni ljudi nisu krivi, što ja imam potragu. Što ti dala buku, nije tako pa je. Dobro, ok, znači, da ne otkrivamo sve detalje sada, ali ajde. Ljudi jednostavno nisu krivi tome, ljudi rade svoj posao, znači dolazi po mene taj prevoz za zatvor za Požarevac, ljudi su maksimalno korektni, ja sam ušla u to vozilo. Znači ja se vozim, razmišljam da je to autoput kojim se ide za Grčku na more. I ja plačem usput, mislim ja to sad vama ne mogu da opišem kako sam se ja osjećala. Znači tebi prođe kroz glavu da li je moguće da sam možda nešto uradila, a da ni ne znam da sam uradila, da li je moguće da čoveka osudiš u odsustvu, možda je to moguće, ne znam. Možda idem na neku kaznu koja je duža, ali opet negde smirujem sebe da je to samo neka kazna novčana, da će to razrešiti, da će... Ne mogu da vam objasnim dobro, to. Dobro, stižeš tamo u Požarevački zatvor ženski. Stižem u Požarevački zatvor, imam lisice na rukama. Ta procedura ide kako ide. Gledam one kapiju, ono sve... komandirica me uvodi u tu neku prostoriju, ja plačem sve vreme. Skidati stvari. Znači ja sve vreme plačem, skidam prstenje, sat, potpisujem to što sam ostavila, nemam ništa kod sebe, imam dvije kutije cigara. Znači ti si ušao u deo zatvora gde su, eto moram da kažem tako, gde su možda žene ubice, gde su razbojnici, gde su, ima svakakih tu dela. Sad ću to ispričati. Ja to sve vreme, zanima, eto reci to. Ja sve vreme pitam, izvinite, vi meni možete da kažete na koliko sam ja ovde i zbog čega. Ona kaže ne mogu, svi koje susrećem usput u tom prijemu, niko ne može da mi kaže. Kaže to možete da saznate tek kada odete kod vaspitača, mi to ne znamo. Evo vaspitač je u sredu. Ti si u subotu došla tamo. Da, ne, sad je to nebitno kad je vaspitač, ali oni ne mogu da mi kažu, a ja želim da znam. Ali ja se vreme razmišljam, pa dobro, idem na neki to prekršeno odeljenje, ok, šta je tu je, to me negde kao teši. Ali ja tu dok ulazim u tu prostoriju gde ostavljaš te svoje stvari koje ne možeš da uneseš, ja čujem dve komandirice kako pričaju međusobno, ne mogu da setim, uglavnom ja tu čujem kako kaže ona ide na karantin krivično. Znači krivično delo si bilo. Gde mene hvata užas, ja kažem čekajte gospođo, kako krivično, ja sam ovde verovatno zbog kazne, šta ću ja na krivičnom, ja treba da idem na prekršajno. Ja vi ćete mene da stavite sa nekim ženama koje su ne znam šta uradile, ja se plašim, mislim ja iskreno vam pričam, najdi što se plašim, nego ja sad meni prolazi kroz glavu kolika je ta kazna, šta sam ja uradila, da ću da ostanem 6 meseci, godinu dana, kući sam ostavila bolesnu majku, da li ću ikad više vidjeti, ja plačem ko kiša, ali ništa to, znači ja već idem... opet isto moram da naglasim da su i tamo, znači sve komandirice, prosto svi ljudi s kojima sam došla u kontakt bili maksimalno korektni, ali opet nisu oni krivi, niko nije kriv, što sam ja... Jednostavno to su ljudi koji su googlali na te stvari i jednostavno ponašaju se u skladu sa propisima zatvora. Sa propisima, znači... Tako da oni su bili korektni koliko su mogli da budu sa tamo. Koliko su mogli da budu, ali... jednostavno ja imam kaznu krivičnu, ne prekršenu, ja ulazim u taj karantin, to je soba gde vidim 4 žene. Koliko je soba bila? Možda obišla sobu? Pa nije mala, ima kreveti su na sprat, znači ima 4 kreveta na sprat. Ulazim, vidim jednu ženu stoji s leve strane,
tri žene sa desne. Mislim, onako, da će da te napadne. Procenjujem situaciju. Mi se sad smijemo, ali samo ja sam prošao pakao, ja nisam spavao 3-4 dana i noći, tako da... Da, imala sam pravo sad na jedan... Sad je naravno lakše, pa i mogu da se nasmijem na tu temu, ali zaista mi je bilo i meni, Stefano i njenoj majci, znači pakao smo proživjeli. Čak ja mislim da ljudi koji ostaju napolje, uvek je njima teže nego onima što su tamo unutra, i to treba ljudi da shvate, da obrate pažnju na svoje roditelje. Šta god da radite, ljudi, znajte da vaša porodica više ispašta od vas samih. Jeste. Gde ja ulazim u tu sobu, da, imala sam pravo na jedan poziv, ono, kad dođeš tu. I jedan poziv menja sve. Ali ništa nije promenio. Gde ja zovem Osmana, on kaže, evo smo, ej Stefan, mi smo već došli tu u Požarevac. Ja kažem, ništa, ne znam ni zašto sam, jeste vi nešto saznali. Nismo, mislim, poziv, gde Osman plače, plačem i ja, i to je to. Znači, ušla sam u tu sobu, gledam tu ženu levo, vidim da je ona sva žena pogubljena, ja već razmišljam, aha, ova je pogubljena, pune su i oči suza, reko, garanti, ove tri maltretiraju, tako će i mene. Ta žena je cvija, mislim, ja, one znaju da ću ja da snimim ovaj klip. Ne, one su rekla, ja sam im obećala, one će svakako kad bude izašla gledati ovaj klip. Ona je cvija, ove tri žene su Jasmina, Ivana i Luna. Luna je devojka. Nije ovaj da je Markova? Nije tamo. Ja, dobro. Pozdrav za Luna, Marke. Znači, ništa, komandirica odlazi i kaže, one me tu prihvataju. Svaka im čast, znači ta žena je samo bila pogubljena i uplakana jer ona došla dan prije mene, ni ona žena nije znala što je tu. Gde, mislim, ti prvi trenuci, hvala im do neba, kako su se one ponele prema meni, zaista to mnogo znači, to je nešto što mnogo znači. Da li ti se život bio krenuo kad su se vrata zatvorila? U sekundi. Znači ono, kao da si prestala da živiš. Kao da sam prestala da živim, ali nije meni bilo zbog mene. Znači, ni taj strah, ni šta će biti. Ti u tom trenutku razmišljaš samo isključivo o vama. Znači, razmišljam o tebi, o Stefanu i o Kevi. Znači, samo o tome razmišljaš kako je sada vama i kako ćete vi podneti ako ja tu ostajem, ne znam, 6 mjeseci, godinu. Kad idemo na šetnju, da na šetnji ima telefon. Te žene koje su u sobi. Da. Da se ta kartica kupuje na kantini za telefon, ali da je kantina tek u sredu, ja njima kažem, pa ali imate vi da mi pozemite tu karticu, ja ću vam vratiti da telefoniram, da zovem muža. Mislim, gde su one mogli da kažu nemamo ili ne damo. Gde su one meni odmah dale karticu, odmah, ja ono čekam sada tu šetnju da izađem, da zovem. Vrlo brzo je bila ta šetnja, oko 11:30. Malo, pošto smo već ušli u tu temu. Koliko puta je dnevna šetnja? Jednom dnevna je šetnja. U kakvom ambijentu, dvorišta se vi krećete? Da li se susrećete sa nekim drugim ozbiljnijim zatvorenicima u tom krumu? Pa mi smo u tom karantinu, to je jedna kao kućica u dvorištu. Mislim, ja sad neću mnogo da pričam o tome, ali mislim, super je što kroz prozor vidiš onako dvorište i vidiš te druge žene kroz prozor. Ono, rešetke na prozorima sve. Da. Da, znači... Ti pošto si klaustrofobiča, imao je si doživio neke... Katastrofa, ja razmišljam šta ako se nešto desi, mislim, ove rešetke. Prvo što ti padne na pamet, šta ako dođe do nekog požara, a mi smo pod ovim rešetkama i zaključeni, kako ćemo mi izaći odavde? Da ja njih to pitam, one kažu, pa ne brini, ima zvonce. Pa prvi utisak da mi je drago da su te žene okej, ali ja još uvek procenjam situaciju, da li su one... Da li se one možda foliraju, da li... Čisto je, kao to razmišljam. Ali kažem, ceo život vam prolazi kroz glavu, ja non-stop plačem. One verovatno misle da su mislila u tom prvom polovini dana ili to da sam neka lujka. Bilo, ne bi mnogo pogrešila. Mislim, ja se sad smijem.
Ali to u tim trenucima meni nije to uopšte nije smešno. To je horror film, ljudi. Horror film. Ubrzo mi izlazimo na šetnju. Možda nam kažeš, Tina, kakve te osobe koje su bile s tom, zašto su one osuđene? Ta jedna žena je bila za krađu drva. Jedna je... Kako za krađu drva? Pa ne, sad ne bi ulazila u tuđi slučaj, Osmane. Dobro, okej. Okay. Mislim, osuđene su za... Sekle su drvo, Ma ne, neću da, ne znam, okay, niti, okay. Niti bi ulazila da pričam o tuđem slučaju. Dobro, nisu mori jebati. Vidite, jednoj ženi su našli neku manju količinu droge, jedna je za... razbojništvo trafike i... Sve fine žene. Jesu fine, znači ja ih pozdravljam ovim putem, znači za mene su prefine. Pa okej, okay, kažem sad, pravi greške u životu i... Jesu. Za mene su najbolje na svetu. Jedna žena tad nije znala zašto je... Ja će se naučiti na svojim greškama, pa neće se više pojavljivati tamo. Ja se nadam, iskreno. Jedna žena nije znala zašto je, ali smo posle saznali da je za napad na službeno lice. Šta se ovaj kažem, da ubrzo mi izlazimo na šetnju, ja se dokopam tele. Koji to policajac su prijavio nju za napad službeno lice? Pa ja stvarno ne znam slučaj, niti... Ja ne mogu da verujem da postoji čovjek da ga napadne žena. Da, ali mi ne znamo šta se u tom desilo, znači nemoj da ulaziš u tuđe. Pa dobro, ja to tako... Vidite kakav je ovaj osnovno, samo... Pa ne mogu da verujem da čovjek ne... napadne žena, onda je da je namesti, brate. Pa i da je još policajac je. Daj. Možda je ženski policajac. Dobro, nastavi ti sa tebom, mene malo to iritira, leđe. Da ja zovem Osmana, s te šetnje, on čovjek plače, ja sam možda već i nervozna, ja mu govorim, ja sam ovdje na krivičnom odjeljenju, ja nisam na prekršenom čovječe, ti si već, ti si menjala svoje raspoloženje u tom trenutku menjate u sekundi. Znači, od momenta da plačete, do momenta da ste besni, do momenta da se smijem, do momenta u trenucima. Znači, ja dok sam na toj šetnji, njega više puta zovem, ja spustim telefon, pa onda kažem, joj Bože, šta sam čovjeka napala, ne mogu da vam opišem, pa ga onda zovem, pa kažem, meni je super ovdje, jer ja stvarno samo u tom trenutku razmišljam o njima, znači razmišljam o njemu. Ti si meni davala zadatke koje sam ja završavao sa Stefanom i tekako dobro, ali kad se kad dođe do sudije, naravno ispričat ćemo zbog čega nismo mogli da reagujemo. Znači stvarno smo pozvali neke ozbiljne ljude, neke ozbiljne glave, pa niste mogli da reagujete. Sve smo pokušali, išli smo po 2-3 puta za Požarevac toku dana. Čak Stefan ima tamo i drugove i sve ostalo koji su, eto tako, tamo jednostavno poznaju neke ljude i sve smo završavali, ali kad dođemo do tog, eto, sudije, pa došli smo do sudije, možemo da pričamo. Da, ja saznajem, znači da sam tu zbog neke kazne za firmu i dalje ne znam koje. To ću otići sad kad prođu ovi božićni praznici do suda da proverim, pošto me baš interesuje, u iznosu od 4000 dinara. Ali pošto je to... Eto ljudi, da li možete verovati zbog 4000 dinara devojka završi u zatvoru, u ozbiljnom zatvoru? I tako da znate da sve koje kazne koje imate, sad tako ne shvatate to zdravo za gotovo i bacate tek tako, jer dođe đavo po svoje. Nama je došao eto u neko vreme kad baš nije trebao, a i kad god je došao bi sigurno. Jedno što bi, da je bio radni dan, završili bi priču, odmah Tina bi bila napolju, ali pošto što nas je uhvatila to neka subota i vreme, taj period pred novu godinu gde su svi manje radili i otišli kućama svojim, eto zato je morala da ostane deo godišnjih dana i kad smo trebali da slavimo u nekom najgorom vremenu gde nisi mogao da završiš ništa. Ali ja se tu još uvek nadam, znači ja sada znam zbog čega sam, ja kažem idi u taj sud, znači plati kaznu, Osman je odmah platio tu kaznu. Znači ja i Stefan trenutno sedimo, mislim ispred tamo, završavamo, idemo po tim kafićima, nalazimo se s ljudima, ona me zove, kaže idi hitno u sud. Gde si rekao? Privredni sud. Privredni sud, uplatite to, dajte sudu tu uplaticu. Mi jurimo,
vidjet ćete ovaj na taj stavit ćemo snimak, klip, oni su to sve meni snimali. Dešava se na autoputu pakao, da li je bio neki sudar da nešto, ali mi u zadnjem ono, trenucima moramo da stignemo do suda. Mi da mislimo da su zadnji da trenuci. Platimo, pa da nađemo tog sudiju, međutim sve mi to završamo i taj autoput i sve ostalo, dođemo sve na vreme, ali kad dođeš u taj sud, pojavi ti se onaj čovjek. Čuvar. Čuvar koji kaže nema nikog, svi su otišli kućima, tako da... Ne, nisu sudjes... čak ni otišli, nego nisu ni radili taj dan. Pa ne, jednostavno su otišli ljudi na odmore, ne krijem nikoga, ali to... Da, to je sud opet... za firme i to je krivično, zato sam i bila na krivičnom odeljenju, bez obzira što je 4000 dinara, znači to je nebitno. Gde ja saznajem i shvatam, znači da ja ostajem... Ja ostajem tu i za Novu godinu i ta 4 dana. Ali ni to nije muka. Ni to nije muka. Kad bi ja bila sigurna da su to samo ta 4 dana. Ali ja ne znam. Ja pravim filmove u glavi. Da to možda nije tako. Da, jer ja prosto ne mogu da verujem da ću ja ostati tu zbog kazne 4000 dinara. Ja mislim da oni čekaju da prođu praznici. Pa će to ko zna još koliko ću ja tu da budem. Znači... Pa se malo smirim, pa se opet uznemirim. Pa, ljudi, vi ne verujete. Ja ne mogu da vam objasnim to. Znači, dobro proverite svaku kaznu. Mi smo, na primjer, za mart imamo uplaćeno u Barcelonu kupljene avionske karte. Ja, da se to nije desilo, da taj čovjek nije zvonio na vrata. Da, dešava se, da krenu na Putina i da tako, eto, skiri, ovaj, ne dođu. Mene bi verovatno, nego sigurno uhapsili na granici. Na aerodromu. Granici, bilo gde, oni vas hapse i vi nemate mogućnost da se branite i jednostavno taj put koji ste uplatili džaba vam je. Jer meni je možda ta kazna verovatno i stigla, možda je meni tražila i policija, ja ne znam, ali mi imamo još nekretnina, znači meni je to stizalo, znači na drugu adresu, verovatno. I znači tu je kreće zatvor. Znači, mi smo se vratili sa šetnje, već je vreme ručka, izvode nas da idemo na ručak. Opet neću pričati o detaljima, mogu samo da kažem još jedan put, da i što se tiče žena koje su bile sa mnom, da sam im stvarno večno zahvalna kako su me prihvatile. I pusti zahvalno, šalje se tim ženama neki paket. Kako neki paket, da vratiš te kartice, da uplatiš i da eto, odložiš se na neki način tim ženama. Naravno, mislim, to bez daljnjeg, znači, nema reči kojima mogu ali to da opišem. Sreće, i što se tiče što... Tamo ljudi koji rade, tih žena, znači ne samo prema meni, nego prema svima, ljudi se ponašaju isto, nemam jednu reč zamerke da kažem, ali ja sam kao u nekom snu, kao u nekom, znači mi idemo na ručak, prvo što vidim u toj ogromnoj trpezariji je natpis koji mislim da ću pamtiti, mislim to sam baš pričala Osmanu, kao veliko ovako nacrtani svet i piše tvoj život pripada tebi, zamisli drugačije. Znači, tako neki simboličan natpis. Kako tvoj život pripada tebi, zamisli drugačije? Pa verovatno za te žene da zamisle drugačije, da kad izađu da njihov život pripada njima, da urade sve drugačije nego što jesu. Gdje je meni to odzvanje onako u glavi, tvoj život pripada tebi. Znači ja već u tim trenucima nisam oka sklopila, znači od pređašnjeg dana, od 7 ujutro, znači ja u tim trenucima već nisam spavala nekih 30 sati. Se meni ni ne spava. Kako spavanje? A čekaj, vreme kako prolazi? Vreme prolazi... Šta je rekao Žarko Lušević? On je rekao godina prođe dan nikada, ja bih rekla godina prođe sat nikada, minut nikada. Gde ti non stop misliš da je prošlo, znači
mi se vratimo, u sobi smo, zapričamo se nešto, one gledaju Zadrugu, gledaju ovu tursku seriju, gledaju film, i moje, ja ne mogu da se sastavim, ne mogu, hoću da gledam nešto, ali ne mogu. Te ja pitam koliko je sati, sat nam je gore iznad televizora na onom receiveru od kablovske, ja sad svaki put nosim naočare, ne mogu dobro da vidim, ja pitam koliko je sati, ja sad mislim, opa dobro, već je 5, a ono je, na primjer, tek 1. I ne možeš da verite, znači stvarno godina prođe, da nikad. Ne, ne satate. Dobro, u tom slučaju sat nikad. Minut. Pa dobro, da. U slučaju dana kad sam izlazila, minutnik. Ali dešava se Tina i tu u toj nesrećini je i sreće da, da možeš da imaš posetu. Da, znači ideja, saznajem da mogu sutradan da imam posetu, da mogu da imam paket, ja nemam ništa kod sebe, imam samo te dve kutije cigara koje sam ponela. One mi stvarno žene daju, one imaju kod sebe i hranu i slatkiše, nude mi sve. Meni se usta suše, ja sam navikla da pijem Coca-Colu, gde mi one daju Coca-Colu, nisi, neću zaboraviti te dve čaše koje sam popila na iskap, ono. Ja čekam sad sutra, u 11 ležemo da spavamo, ja sad mislim, ajde, nisam spavala, to je već nekih koliko sati, znači od juče u 7 ujutro, znači to je već nekih, ne znam, 36 sati, primjer. Ja rekao, sad ću ja sigurno zaspati, i onako ležem obučena u krevet. Sad, ajde, 11, ugasili smo svetlo. Sljedeća scena, ja se budim. Vidim i dalje mrak. Pa rekao, aj, možda je mrak, možda je to već neki pola šest ujutro. Samo čekam dan da svane, da, da vidim Osmana, da dođe li se Osman i Stefan, da bude poseta, da... I rekao, idem ja do te druge sobe, da vidim koliko je sati, pogledam, 2:15. Ljudi, znači, namislite, posle toliko nespavanja, koliko meni radi iznutra, znači, ja opet zapalim cigaru, plačem. One sve spavaju, ja ne mogu da... Čekaj, te žene koje su bile s tobom, one su na terapijama. Pa piju, da, neke terapije za pritisak, zavisi kako, zašta, da neko pije za spavanje, za smirenje, za, mislim, žene spavaju. Ja meni oči ovolike, niša nekako, ja tu popušim cigaru, pa se vratim, pa opet se budim u 4. Ma nemoj, da vas ne davim, da ne pričam te gluposti, ali to je stvarno horror film, eto. Dolazi ta posta, u koliko sati, šta je, kako to doživljavaš? To prvo dok sam dočekala... Ne moram da detaljiša sad, da, minut po minut. Na posetu idem, vode me s lisicama, to mi je isto neki šok, ali takva su pravila, opet kažem, to su... Ljudi se jednostavno drže pravila i to je to, da li sam to ja ili je to... Kogod da je, mi smo u očima zakona svi isti, što i ne bi bili. Znači... kako idem na posetu kroz te kapiju, vidim Stefana istog trenutka meni kreću suze, ne mogu da vam opišem taj naboj emocija, znači ne mogu ni ništa da mu kažem, samo ga vidim, sakrivam onako glavu od njega, ne mogu ni da, evo te, ja rukom krećem kao mašem, ja ne mogu da mu mašem. Da ne vidi te suze, uvode me u tu prostoriju za posete, skidaju mi lisice, gde čekam Osmana, znam da neće Stefan moći da dođe, jer nisam nešto dobro upisala u taj karton, i čujem Osmanov glas, ali ga ne vidim istog trenutka, ja počinjem da plačem. On dolazi, seda, ne vidim mu izraz lica, jer nosi masku zbog korone, ali mu govorim, dobro sam, super mi je, zato što ne želim njega da trumiram, a znam da ne želi ni od mene da trumira. Pitam za Stefana, pitam za Kevu, pitam za životinje, pitam da li zvala moja baba, tetka, neke gluposti.
Pa onda čutiš, pa... Pa dobro, desi ti se, dok si napolju, recimo ja, 1000 pitanja bih ti postavio, a kad tamo isto dođem, blokiram, jednostavno ne mogu da se setim što sam sve teo da te pitam. Ali eto, ispred nas je neko staklo. Staklo, ne samo se dotaknemo. Ne smo da se dotaknemo i to je to. Sedimo jednostavno, tako. To je bila neka istraga, tako nešto. Inače, ja ne, karantin, ovako ja može da... Ja se nadam ovi što su dobili kazne da oni imaju pravo i dodira i svega. Pa, da, naravno, verovatno. Slobodno karantin i to je sad vremena poseta. Vi ćutite. Sve što ste te noći dok sam se budila, što sam htjela da mu kažem, sve se svodi samo na to. Ja sam dobro... Budite vi dobro, to je dan 31. kad se čeka Nova godina. Pitam ga da li su gotove sarme, da li uzo meso. Mislim, on mi kaže nećemo čekati Novu godinu. Ja kažem kako nećete, morate da čekate, čekat ćemo i mi ovde. Tešim ja njega, teši on mene. I prolazi tih sat vremena. On izlazi iz posete, ja čekam da dođu po mene da me vrate taj karantin i plače. Ne mogu da opišem to, mislim. I onda se vraćam, došla sam u sobu, čitam onaj pravilnik na zidu, onda vidim iz trenutka, ono, oni sad, kao ja treba da budem srećna, imala sam posetu, ja sam i srećna i tužna. I dobila sam paket, pričam njima da sam dobila paket, to se malo čeka dok oni to provere sve, da li je sve okej, šta ima u tom paketu, onda me zovu za paket, ja sam srećna. Dok sam čekala u sobi, pročitala sam pravilnik i piše posete su dozvoljene subotom, nedeljom i praznikom. Ja shvatam da je sutradan praznik, a decembar je bio 31. Ja shvatam, rekao, ja mogu da imam sad novu posetu jer januar počinje. I onda kad sam otišla po paket, ja sam pitala komandirice, ona kaže, ajde videće, raspitaće se kako to ide. Vadim te stvari moje, donosim u sobu, one se raduju, imamo sve kao za Novu godinu, gde su mi Stefan i Osman kupili sve svašta, neke tako stvarčice koje ja volim, Coca-Colu, slatkiše, ne bi to ništa ne znači. Ja u tom trenutku se radujem s njima, tome svemu što smo dobili. Ne znaš, u trenutku se smeješ, u trenutku plačeš. To je neverovatno nešto. Nikad neću zaboraviti to iskustvo. Gde uveče, negde oko večera, oni meni kažu da ja mogu da imam posetu sutradan. Ja i dalje kao, okej, ali ja dalje ne verujem. Opet ista noć, opet... se budim, čekali smo Novu godinu, da, imali smo prava do jedan da budemo, gledali smo program TV Pinka do jedan, bilo je Aleksandra Prijović, Sloba, slušale smo muziku, čestitele smo jedna drugoj Novu godinu, poželjale smo da nikad više ne dočekamo Novu godinu, i da U zatvoru mi ćeš, ne da... Da, Bože, šta sam se, da ne dočekamo tu Novu godinu na tom mestu, da budu naši svi zdravi. Pitam da li je to sigurno da ja mogu da imam posetu, onda sam čekala šetnju, da javim Osmanu, to je već bilo 11, da može da dođe. On se oduševio, jao, super, da će doći odmah on i Stefan. Brzo su oni došli, brzo su mene izveli na tu posetu. I verujte, ja sam na toj drugoj poseti još više uznemirena nego na prvoj. A trebalo bi da sam srećna. Da ja pola posete sam, kako je tebi izgledalo isto, nekako sva nešto... Više si mi bila pogubljena. Pogubljena. Onda na pola ja shvatam, ajde šta trošiš ovo vreme, da kao sebe iznutra smirujem, onda mu opet govorim dobro sam. Stefana sam opet vidjela samo kroz... dok me izvode na posetu. Ne možda verujete koja je to želja da ja zagrlim Stefana, a ne mogu da zagrlim ni Osmana koji je preko puta mene, ne mogu ni da ga dotaknem. Isto sve. Znači onda kažem sebi, ajde, sutra će ti možda biti lakše, onda ćeš reći u sebi, ajde, još jedan dan. Ali sve isto.
Pa dobro, četina bilo, ovaj, i opet je bila neizvesnost, da li je to, niko nam nije dao potvrdu da ti izlaziš u, u sve to nešto bilo onako nesigurno, sreda, da li će sreda, da li ne, pa meni morate ponovno kod sudije, pa sve to čekanje, očekivanje, opet do srede ne rade ni te sudije. Pa sve vreme daš sebi malo oduška kao bit će sve u redu, ali onaj 1% koji te neki crvić u, u, u glavi... 1% se poveća na 90%. Poveća se 90. Kad počeš da razmišljaš o njemu, onda, onda već odeš u neku drugu krajnost, razmišljaš šta je da nije nešto, ko zna šta da nije, da nije... Ne znam, ja je pitam, Tina, da nisi opet i preko telefona smo pričali, reci mi da znam, bar da mi deću na koju stranu da zakucam na čija vrata, da idem da jurim neke veze. Međutim, ja znam, svestan sam toga kad neko već dođe do zatvora, tu više nema pomoći. Jednostavno, nisam htela se pomerim sa tom činjenicom i baš, evo, hvalim se i... Mislim, nemam razloga da mu se zahvaljujem, jer to je njegova dužnost, ali Stefan je bio uz mene maksimalno, maksimalno sve vreme i ovaj, tu kao bio ja s njim bio, 24 sata. Naravno. Ali eto, došla je ta sreda, Tina. Da, došla je sreda. Opet smo i Stefan bili ujutro oko 8 sati već tamo. Čekali smo malo duže, a i to čekanje i očekivanje tamo da li će da puste, da li neće. Došli smo po nju, a ne znamo da li će izaći, onda je to jako velika neizvestnost i jer sad ni neki meni, strah ni njima. Osjeća, jednostavno ne možeš sa tim da se izboriš i kad sam je vidio da izlazi, e tad mi je već ono pala ta neka ogromna stena sa pluća da se mogu da prodišem. Ni meni ni njima nije bilo jasno, pošto je to 4000, da li on treba da ide kod sudije ili sam ja odležala ta 4 dana. I meni je sreda počela mnogo ranije, mi smo ustale već oko nekih 15 do 6, zbog brojanja, pravimo kafu, gde ja sve vreme čekam kao da će sad da oni da dođu da me vode. Pitam kad puštaju ljude, pa kažem može od 7 do 3, ma kao meni je... Opet, tu mi je minut. Dobro, kao godine. Dobro, zavisi od koliko vas ima tog dana. Tako je, to su procedure koje mora se prođu, ali za mene u tom trenutku ja to sve ne vidim. Ja se sve mislim, ha, neće me pustiti, ko zna šta je. Idemo na doručak, gde oni dolaze, kad izlazimo s doručka, dolaze kao Kristina Karić i ja kažem sebi, a, to je to. Evo, ja se okrećem kao ima moje sobe, volim vas. Pa kaže, Kristina, ne idete vi kući, vi idete kod vaspitača. Meni u to... Kažem, zašto? Komandirica kaže, pa ne znam. Da ja ulazim kod te vaspitačice, mislim, dok sam ja došla do tu, meni je ono, kod opet to horror film. Gde ona kaže, dobar dan, Kristina, vi ste bili za kaznu tu od 4000, vi danas idete kući, joj, Bože. Ko da mi rekla, vi ste, ne znam, ono. Jel, kaže vam, vi u tom trenutku razmišljate... razmišljam, Bože, da li ću videti majku ikad više u životu, da sam trebala da se, ne mogu da vam opišem to, da se ne ponavljam. I opet ja čekam, na kraju komandirica dolazi i kaže spakujte stvari, a meni su stvari već spakovane. Idete u drugu sobu. Žali se malo, ja ću izašla i... Ja sam se pozdravila sa tim mojim ženama. Svi smo u kući, danom i dušom, jednostavno... Opet kažem, nova godina je trebala da bude mnogo lepša, ali eto, sad ide ova srpska, pa ćemo nju postaviti. Ide Ciletova slava, tako da ćemo nju postaviti. Ide Božić, pa eto. I nadam se, nek ostane to što sve što je bilo... Ti zatvorski dani i Stefanovi, eto. Da. Gde znači, smo se isto... najmanje nadali tinine i zatvorski dani, neko ostanu u onoj prošloj godini, a u ovoj godini, sad vi kažete, sad si ti na redu, ne, ja se čuvam, tako da... Ti si bio već, da. Bio sam i ne treba mi više da gledam taj film. Ovaj, tako da, eto, želimo sebi da zaista... nekako mi mimoiđemo sve prepreke da nas ova godina eto malo usreći i ako Bog da se cilj ostvari kao roditelja, ja kao deda i Tina, eto, da imam unuče i da to nam je neka želja. Te ja kad ono izlazim, znate kad doživljavate taj trenutak
o kome ste maštali, da ja grlim Stefana, grlim Osmana, sedim kao sedam u kola, idem u kući, da ulazim u kuću, vidim mamu, vidim naše pse, papagaja, dolazi nam prijatelji, ne mogu da vam objasnim. Ne, to ne može se ne može, ne može da se objasni kakva je to sreća. I u tim trenucima kad vam se dešava nešto tako, stvarno ne razmišljate kao Bože, što sad nisam na Zlatiboru, što sad nisam na Maldivima, što vi samo razmišljate o svojoj porodici, ni o čemu, ni o čemu drugo, ni o čemu. Vrlo to je slučaj do slučaja, Tina, to ko voli svoj porodični pošto, imaš ljudi koji to, ti tako se prepuste, pa više razmišljaju o Maldivima i o svem tom. Ne verujem, to nije sve u sobi, znači neka ima dete, priča o svom detetu, neka ima unuke, priča o unucima, neka ima ćerke, neka priča o dečku, neka, ali pričaš samo o svojima i više se brineš šta je sa tvojima. Znači, eto, mi smo živjeli smo pakao ti napredno, da. Tako da ti tamo ko bude ovdje gledao ovaj klip, neko će možda da nas osuđuje, neko će možda da nam se podsmeva, neko će možda ne tražim da vam poslao, niko ne treba da me žali, nema zašto da me žali, da nas smrze jednostavno, ali eto, mi ne pravimo od naših života uvek kraj, nekad pokažemo i pakao koji proživljavamo, tako da nismo foliranti. Eto, dajemo vam ovo kao ekskluzivu, kao priču, ovo će vjerojatno i novinari prenositi, tako da jednostavno... Mislim, ja nemam čega da se stidim, moja krivica. Uvek smo iskreni i jednostavno to je to. Želeo bih da se zahvalim isto ljudima koji su bili pored nas sve vreme, sad sam pominjao samo Stefana, ali eto, tu je bio i moj kum Igor, bili su i kumovi ostali, da ne pominjem sad imena, bili su i neke kumovi, face prijatelji, malo zvučnije. Tako da svim ljudima koji sad gledaju, a oni znaju na koga ja mislim, eto, pozdravljam ovim putem i zahvaljujem se od sveg srca što su bili uz nas i što su nam na neki način pomogli dosta da prevaziđemo ovu situaciju. A ja sam imala zakazano kod frizera, znači 30.4. kod Bucke. Ovo moram da ispričam, što mi je Bucka nas pričala. Evo, ja sam bila, da se fenjerem naravno odmah da operem kosu, gdje Bucka zove Osmana, jer žena zna da uvijek dolazim na vreme, zove mene u stvari na moj telefon, ja se ne javljam. Bucka, znate ko je Bucka? Svetlana Bubanja Bucka, moja frizerka, najbolja na svetu. I pita ga Osmane, gdje je Tina, zašto kasnije, nema je. Gdje je Osman, njoj odgovara, slušaj Bucka, ti kažem, to ćemo morati malo da odložimo. Pa odložit ćemo, to si desilo, tako da. I svi ljudi kojima sam ja pisao, i to je s kojima sam verovao da neće to da procuri negde u javnost, jer sam teo eto malo da prikrijem, ali sam znao da će ovo da izađe kad tad, da ćemo mi biti ti koji će to objaviti. Svi su mislili da se ja na neki način sprdam, zezam i poznavajući mene, i niko mi nije, čak neki mi nisu ni poverovali, neki odmah nisu poverovali, ali su kasnije provali da je to istina, tako eto, pozdravljam sve ljude, kažem opet, svi koji su pitali za Tinu, koji su zvali, eto, i pomogli nam na neki način da prevaziđemo ovu tešku situaciju. Ja isto, znači, hoću se zahvalim opet ponovo mojim ženama iz sobe, znači hoću da još jednom naglasim da je naša policija bila maksimalno profesionalna, znači u stanici i u Marici, znači i tamo svima koji rade u zatvoru za žene u Požarevcu, da svima zahvalim, mislim, opet kažem, moja je krivica, to nije ničija krivica, ljudi se ponašaju prema svima isto i svaka im čast. Eto, to bi bilo to. Ne znam šta bismo još rekli. Ljudi, sad se čuli zbog čega si imao zatvor, gledajte da plaćate svoje kazne kojih ima, ja sam čuo čak i da ljudi iza 1000 dinara odu na izdržavanje, tako da koga god sam okrenula, ne možete sa državom, država je mnogo ozbiljnija od svega, tako da
Pazite se, država je, eto, zakon veliki, ko sa državom se igra, tako i završi. Ja ću sad i unapred da plaćam, ono, ima svuda da uplatim unapred, da imam za ne do Bog. Evo, ja sam sad odležala 4 dana, a 8 mi je platio kaznu. Neko mi je rekao, možda ideš da podigneš, te, ma neću da podignem ništa. Znači, nek ostane do sledeći put. Sledeći put, nek stoji, zvu ne trebalo što se kaže. Ovaj, i šta sam htjela da kažem, ja koga god sam okrenula danas... I pozdravim žene koje su ove sa tobom na Instagramu, Tina, isto su bile uz tebe, brate. Pa sve, svi su bile uz mene, znači Stefanove. Koje žene na Instagramu? Pa žene koje su s nama, brate, to Juli Pandora, eto. A, pa normalno, da pozdravljamo i Stefanove grupe, Juli, sve, ne, mislim, to bez daljnjeg. Ovaj, znači, znali su ljudi koji podržavaju Stefana. Skupljače Perija, znala je, da, skupljače Perija, znala je Juli, osim je nekim ljudima rekao, svi naši kumovi, prijatelji, ali koga god sam ja okrenula, znači, koga god sam ja danas okrenula ili juče, svako mi je rekao, ja sam mislila ili mislio da me Osman zvezu. Znači, niko nije poverovao zato da se često, to... Često se ja zvezam s ljudima, igram se i onda to ti je ona kombinacija, ono kad kao vuci, ovi se plaše i na kraju kad se ono najde vuci, oni ostanu. Kako već ide ta fora? Da. Eto, to ti je to. Iz ovog iskustva, znači, ono što mogu da vam ja kažem kao... poruku, mislim, ja nisam neko ko se pojavlja javno, Tina. Mene ste sad vidjeli i više nikada, ali stvarno, znači, mogu da vam kažem da u životu najbitnije prvenstveno zdravlje i porodica, znači, to je nešto ono, što čuvajte, svi smo nekad skloni da se možda izderemo zbog neke sitnice, smo možda nervozni, da smo možda besni što nismo kupili patike nove ili novu torbu ili sve to beznačajno. Manje bitno. Beznačajno. U stvari, ljudi, najbitnija je sloboda. Zdravlje pa sloboda. Sloboda vam je najbitnija. Tako da ovim putem, eto, to smo javno onako rekli, ekskluzivno sad vi. Gledajte, slušajte sudite, nas. Sudite, gledajte, naučite neku poruku. Želim vam opet, eto, sreću novu godinu, sve najlepše, puno zdravlja, puno para i ljubavi. Veliki pozdrav za vas, ljudi. Ćao, prijatno. Ćao.